Evo, stigli smo do ove česme na vrh brda. Jedva sam izašao. Hvaljujući nekoj svojoj osobini. Tako i ljudi, zahvaljujući nekoj svojoj osobini, mnogo dugo žive jedni, a drugi žive mnogo kraće nekim osobinama. Tako da je to u stvari osobina, promenljivost, ta osobina živoga sveta uopšte. Znači, da pomenemo ovaj božur, prvo od njega da pođemo, koji smo danas videli u cvetu. On je ovde u Srbiji dosta rasprostranjen. Neko kaže ovde je donešen sa Gazimestana, sa Kosova, a neko kaže ovako, neko onako. Da vam kažem, peonija dekora u nauci se zove ili pravi božur, ili nekoga zove kosovski božur i tako dalje. Ima zatvorenu crvenu boju, najlepšu boju ima u božurima ova vrsta, najlepšu boju. A to što ona raste i na Gazimestanu, gde se nekada tukli Turci i Srbi i gde smatraju da zbog te krvi koja tamo je pala u zemlju, da je od nje postala boja, to je samo naša želja. Inače, da kažem, to nije istina. Peonija dekora, ona je, dekora se zove zato što je dekorativna, veoma se gaji i tako dalje, i ona je recimo od Babušnice pa sve ovde do i dalje u istočnoj Srbiji rasprostranjena na tim planinama. Onda je ima između Niša i Prokuplja u tom delu Srbije, na ovim planinama, Malom i Velikom Jastrebcu, gdje lično sam to pohodio, a takođe i na Gazimestanu, još kad je ona bila u mnogo većem obliku. Vodio sam studente tamo da im pokažem peoniju dekoru, jer sam predavao sistematiku biljaka na Prištinskom univerzitetu za studente na srpsko-hrvatskom jeziku. Sad je samo srpski, pošto smo se posvađali sa Hrvatima. Ne šalimo se više da tako govorimo. Dobit ćete odgovore kad završim, molim vas, izvinite. Osim ove vrste koja je najrasprostranjenija u Srbiji, imamo još 3 autohtone vrste koje su nastale i žive na našem, ne samo na našem, ali na našem terenu uglavnom. To su recimo peonija tenuifolija, peonija božur, tenuifolija, uskolisni božur. Uskolisni božur ranije i u literaturi današnjoj, u florama Srbije stoji da je ona rasprostranjena samo u banatskom delu Srbije, odnosno u Deliblatskoj peščari. Ja sam i tamo bio, znači vidio sam da je ima, međutim mnogo kasnije ova vrsta je pronađena i ovde u istočnoj Srbiji, znači u okolini Sokobanje, tamo gde idemo, gde je Novica. Tu sam. Skrobnica, Devica, planina Devica. Planina Devica, baba? Baba Mira. Baba Mira i bliži lokalitet Bogovo guvno. Baba Mira je videla na televiziji tu vrstu i to nije bilo poznato nama botaničarima i ona je rekla nekim ljudima, ovom Nebojši iz Sokobanje, onaj koji prodaje lekovito bilje, trguje time, rekla mu je, ovo ima, kaže, kod nas na ovoj planini Devici. I mi smo tamo išli i stvarno je to. Jedna naša asistentkinja sa grupe za biologiju Prirodno-matematičkog fakulteta u Nišu je išla i naravno otuda i rodom iz okoline Pirota, pa je na Vidliču našla isto velike površine. Na jednom zaravnjenom prostoru na Vidliču videla tu isto vrstu peonija tenuifolija. To je znači druga vrsta. Ona je inače rasprostranjena na Kavkazu mnogo. Znači to je kavkazska vrsta čiji su ove populacije u Srbiji
na krajnjem zapado-istoku, je li tako? Znači, tamo je zapad, ovamo je istok. Znači, u tom pravcu se ona širila ovamo i tu otprilike došla do ovoga. Naravno i u Bugarskoj, ne samo u Srbiji. Jer biljke ne znaju za politiku i za nacije, pa rastu svuda, gde im je povoljno mesto. I veoma zanimljiva je vrsta, takođe, obe ove imaju zatvoreno crvenu boju, a otvoreno crvenu boju, ili kako mi obično kažemo roze boja, ima jedna vrsta koja se zove roze božur. Ima je ovde, na ovom području je ima, ali ne i na planinama ovim, nego preko puta na Samanjcu. Na Samanjcu, to smo sa Novicom, on je išao, pokazao nam je taj lokalitet roze božura. To je peonija koralina. Znači, liči na korale onako kad se razlista, a ima po jedan samo cvet na čitavoj biljci. Znači, to je roze božur. I na kraju da se vratimo do onog lekovitog božura, peonija officinalis. Officinalis znači u neku ruku znači lekovito nešto, sadrži neke lekovite principe, neke materije, neka organska jedinjenja i ona se često gaji kod kuće pa se zove baštenski božur. Znači, baštenski božur je sličan ovom božuru i to je peonija officinalis. Mnogi koriste koren ovih biljaka, o tome će Vlasta govoriti, pa mu dajem reč. Hvala vam, bili ste dobri slušalci. Neću više da vas gnjavim jer ja obično po sati i podržam predavanje. Kaže on, pošto je bio profesor na fakultetu, najviše voli spojene časove. Imali smo 2 puta nedeljno, ja ih spojim i održim predavanje. A ja sam radio u zdravlju, u laboratorijama zdravlja. I u srednjoj školi. Da, počeli smo i on i ja, počeli smo od osnovnih škola, preko srednjih škola. On je radio na fakultetu, ja sam 16 godina radio u zdravlju, baš na eksploataciji lekovitih biljaka i mi smo imali svojevremeno oko 60-70 registrovanih preparata, Lantoderm, Fitoven, čaj protiv menstrualnih tegoba, Mediplant i tako dalje. Nažalost, to nisu profitabilni proizvodi, znači nema brzi obrt kapitala i kad su došli novi vlasnici, oni su sve to ukinuli jer njih interesuju samo lekovi i to se na lekovima se zarađuje. Tu im Plantoderm je izvanredan preparat u 3 oblika, a i dermatovenerozi mene često pitaju pa zašto ukinuti? Pa nije to naša volja ni tako. Šteta. Drago mi je i pored ovakvog vremena da smo se u ovom broju okupili. Oni sa kojima se prvi put vidim možda su imali prilike da vide moju knjigu Naše neškodljive lekovite biljke, jer moja je teza da treba da koristimo one biljke sa kojima smo odrasli. Naš organizam je prilagođen, njih najbolje poznajemo, samo 10 do 15% biljaka koje su u opticaju su hemijski izučene i mi vrlo često koristimo nekada neke biljke za koje uopšte ne znamo kako su hemijski sastavljene. Još kad ne iđete na preparate gde se tamo pominje 20-30 biljaka u mešavini ili u nekom drugom obliku, ja uvek kažem kad me pitaju da ja takve preparate ne bih kupio, jer ne znamo da li su biljke u tom preparatu sinergisti ili antagonisti. Zato smo mi Sinje internista, pa se on priključio u 3. izdanju i dao jedan dobar doprinos 30-40 strana u odnosu na prvo i drugo izdanje gde su biljne mešavine, ali smo se zadržali na naše biljke i dali 3 do 4, eventualno 5 biljaka koje mogu da sarađuju među sobom. Šta da vam o božurima,
Rusi kažu silno jadovita biljka. Jako otrovna biljka. Jadovita biljka da bome. Tako da mora da vodimo računa kad koristimo biljke koje sadrže saponizide, alkaloide i druge materije jakog delovanja. I verujte, u predavanjima koje mi držimo, mi uvek apelujemo da se koriste biljke blagog delovanja, to su mirisne biljke. Mada i tu ima mnogo ograničenja, zavisi od fiziološkog stanja organizma, na primjer da li se radi o trudnoći, da li se radi o akutnoj bolesti bubrega, o akutnoj bolesti jetre ili nekih drugih organa, jer je doza vrlo bitna. Da li je neka biljka kao i neki lek, hemijski lek, lek ili otrov, zavisi koja je doza i nije slučajno što nam kažu da